U 13. kolu Superbe rukometne lige rukometašice Pirota su na svom terenu ove subote izgubile u meču sa ekipom Vrba sa rezultatom 22-35. Rezultat na poluvremenu bio je 11-23. Utakmica u kojoj su od samog starta gošće dominantnije igrale napravila je veliku razliku, što su naše rukometašice dodatno začinile nizom tehničkih grešaka. Nina Tošić, trener ekipe Pirota, kaže da je falio veći otpor naših rukometašica. Možda malo slabije treniranje ove nedelje zbog bolesti nekih igračica i obaveza na fakultetu, ali nema tu opravdanja. Morali smo da u startu damo veći otpor. Međutim, kažem, svaka čast ekipi, oni se bore za ulazak u viši rang. U ovom trenutku smo stvarno bolja ekipa od nas, spremnija, profesionalna za razliku od nas, tako da mi tražimo našu šansu sa ekipama s kojima možemo da se nosimo. Ekipa Vrbasa jedna je od pretendenata za prelazak u viši rang takmičenja, što je igrom, kao i kvalitetnim igračima, dokazala i u Pirotu. Mi smo večeras dobro pripremili utakmicu i jako dobro otvorili utakmicu. Odmah smo na početku stekli prednost od par golova, znači imali smo jako dobru odbranu, davali smo lagane golove iz kontre, odvojili se odmah u prvih 10 minuta i to je već nagovestilo tok jedan utakmice. Ekipi Pirota je bilo jako teško da se vrati u igru. Najviše golova za naš tim postigla je Simona Tančić 8, dok je za igračicu utakmice proglašena Zorana Vučić iz ekipe Vrbasa koja je postigla 9 golova. Videli ste sami kako je spremna ekipa Vrbasa. Mi smo pružile najbolje što smo mogli, ali izgleda nije bilo dovoljno. Ja bih zaista stvarno pohvalila ekipu Vrbasa koja se bori za viši rang takmičenja. Mislim da mi treba da tražimo bodove protiv nekih drugih ekipa. Mislim da smo mi u večeras bili ubedljivi. Došli smo u toj nameri da pobedimo i zaista smo se tako i pripremali cele nedelje i mi imamo neki cilj. To je ulazak u tu Super A ligu i jednostavno idemo korak po korak. Rukometašice Pirota trenutno su na 7. mjestu tabele sa 11 bodova. U narednom kolu su slobodne.